Viktore, dobrodošao, nismo se dugo čuli, vidimo se često, što bi rekli, po internetima, ali evo, drago mi je da napokon imamo priliku i porazgovarati. Hvala ti Marko što si me pozvao, zadovoljstvo mi je i velika čast da budem tvoj gost. Veliki pozdrav za tebe, tvoje pratioce i možemo početi što se mene tiče. Može, naravno. Šta ima, evo, ranije smo nešto malo pričali. Spomenuo si da što se tiče ove, ajmo tako reći, biznis strane i privatnih treninga u svojoj teretani, moram ti pohvaliti teretanu. Ja isto ovako radim tu sad u svom prostoru, unapređujem se onako malo po malo. Vidim da si ti s vremenom doveo to na jednu zavidnu razinu, ali ajmo prvo ovaj dio što se tiče personalnih treninga. Rekao si da imaš puno posla, da si jako zadovoljan sa svime kako napreduje, pa daj malo više sad o tome kakva je dinamika, šta radiš, kako radiš i kakva je zainteresiranost. Rekao si da imaš puno ljudi sad, pa daj nam malo više informacija samo o tome svemu. Pa ovako, oni koji me prate na YouTube kanalu znaju kako sam ja počeo, znači na terasi sa betonskim tegovima i postepeno sam pravio sprave, onda sam kupovao, zamenio sam te betonske metalnim, bučice betonske sam zamenio metalnim i da ne dužim, znači napravio sam onako teretanicu sa kojom sam ja zadovoljan, imam tu vežbače koji mi dolaze, znači kapacitet je popunjen, imam čak i listu čekanja, znači ne mogu sve da primim pošto je mala teretana i sada imam u posljednje vreme jako puno zainteresovanih za personalne treninge i to sam ja sebi tako organizovao da svako prepodne imam dva personalna, čak i nedeljom i ne mogu više fizički, to jednostavno, baš to što smo pričali, ja kada odradim jedan personalni, mentalno me umori kao da sam radio svoj trening. Znači, ja slažem sve te tegove, pripremam to radno mesto gdje će klijent raditi, pokazujem mu vežbe, znači moram nekoliko ponavljanja uraditi, pokazati mu, brojim mu ponavljanja, znači to kao da ja radim svoj trening me mentalno umori. I onda ja kada odradim dva takva personalna treninga moram da se odmorim mentalno, ne mogu odmah raditi svoj trening, znači odmorim se i kasnije popodne odradim svoj trening, a sada ovaj mjesec ceo mjesec radim i noćne smene, moram i popodne odspavati. Teško je to uklopiti, tako da ne mogu više klijenata primiti. Ne želim sebe preopteretiti, pa da budem onda nervozan, preumoran i tako to. Zašto si ti uopće odlučio tad, možda mi je to promaknulo, zašto si odlučio za taj home gym? Onako, evo nekako ja bi rekao da ove korone i to sve postaje sve popularniji, ali zašto si ti odlučio doma sam sebi napraviti teretanu? Znaš kako, ja kada sam bio dete, ono, tamo četvrti razred, zaljubio sam se u bodybuilding, znači počeo sam da treniram, uvek sam bio mršav i tu sam video rešenje mog problema, znači da dobijem mišiće, da na taj način u stvari ne budem više mršav, slab. I tada sam već počeo da maštam o tome da ću jednog dana napraviti sebi teretanu, pa makar u sobi. Makar u jednoj sobi. I godine su prolazile, ja sam se i oženio i ja sam to sve nekako drugačije zamišljao. Ja sam zamišljao sad ću ja od plate da kupim šipku, od sljedeće ploče, od sljedeće klupu i tako ću ja to kupovati i sad ću ja to sebi opremiti. Međutim, male plate, ja i supruga minimalac, dete, obaveze, stalno nešto iskrsne i nikada nisam mogao odvajati i jednog dana sam se probudio, 43 godine sam imao, a i dalje sam sanjao taj san. I onda sam rekao sebi, to je moja neka motivacijona, ono kvotes, uradi sada ono što možeš sa onim što imaš. I šta sam ja mogao da uradim? Imao sam neke cevi, ostale mi od terase, što se pravila pokrivala terasa, iskoristio sam te cevi, napravio sam klupu, uzeo sam cementa, imao sam ostalo mi cementa, šljunka sam imao, napravio sam betonske ploče, betonske bučice, kasnije sam napravio kaves i tako, lat mašinu. Postepeno sam ja radio sam ono što sam mogao i uporedo sam snimao za YouTube. I onda taj kanal je počeo da raste, sada imam 40 i nešto hiljada pratilaca
i počeo sam da zarađujem. I kada sam sav taj novac koji sam zaradio od YouTube-a sam odlagao, štedeo. I kada sam uštedeo dovoljno, kupio sam prvi set metalnih ploča, 200 i nešto kilograma. I tu sam imao i ljude koji su videli kako se ja trudim, pa su mi pomagali. Ljudi su mi slali novac i pomagali su mi. Imao sam i online konsultacije i, kako da kažem, kapalo je sa svih strana pomalo. Ali, kažem, najviše bi se zahvalio dobrim ljudima koji su mi pomagali. Jedan mi je prijatelj poslao i kameru da mogu kvalitetnije videe da snimam. I drugi prijatelj mi je za šipku dao i tako. I postepeno ja sam tu teretanu opremao i onda hteo bi baš nešto da ispričam. Jedan moj prijatelj kaže, mene roditelji neće da podrže. Kao hoće nešto online da radi, a kao oni u to ne veruju. Ja mu kažem, a šta treba da te podrže? Da počne i radi. I ni mene niko nije podržavao. Niko me nije podržavao. Meni su se smejali kada sam od betona pravio mator. Čovek igra se od betona pravi bučice. Ali to su bili prvi koraci. Da nisam to napravio, ne bi stigao tu gde sam sad stigao. I tako i ja njemu kažem, zaradi prvih 1.000 evra, vidjet ćeš kako će te roditelji podržavati. Hvalit će se svima, naš sin zarađuje preko interneta i to. Ali ti nisi ništa uradio, on nije prstom mrdnuo i samo priča kako, pa može to, pa ali da li ti možeš, da li si ti sposoban, dokaži. Pa znaš, samo je tražio podršku, ja nisam tražio ničiju podršku, meni nisu dali u početku podršku. Ja sam radio sam, meni su čak govorili, gde ćeš staviti te sprave, nemaš gde da ih staviš. Ja sam mami tada rekao, ako treba na sred dvorišta, pokriću najlonom, ali ja neću odustati od svojih snova. I tada su roditelji videli koliko sam ozbiljan, meni su klijenti na personalne počeli dolaziti, sa betonskim pločama su trenirali, znači iz okolnih mesta, ono, i betonskim bučicama. Ljudi su dolazili, ja sam to naplaćivao, radio sam i roditelji su uvideli taj potencijal. Imao sam prve vežbače koji su dolazili sa betonskim pločama, plaćali su mi mesečnu članarinu. I onda su roditelji pomogli. Onda su pomogli da se ta prostorija, tamo garaža sredi, da se napravi toalet. Onda sam ja probio vrata na zidu, proširio sam, dozidali smo, kako da kažem, prezidao sam tamo jednu i probio i prozor. I kako sam to radio? Tada u to vreme nisam trenirao, jer nisam mogao i raditi noćne i celo prepodne zidati i to raditi i još trenirati. Imunitet bi mi pao, razboleo bi se. Tada sam druge prioritete postavio i žrtvovao sam trening. Tada recimo mesec ili koliko nisam uopšte trenirao, nego sam dođem iz noćne, popijem kafu, sin mi je cigle dodavao, ja sam malter mešao i radili smo. I kada sam to napravio, sada mogu da se posvetim svemu, znači i treningu i personalnim i tako. Znači, ono što bih hteo da poručim mladima koji samo čekaju nečiju podršku, i nemojte vi čekati ničiju podršku, nego krenite i radite. I kad ljudi vide da vi radite, da se mučite, svako će vam pomoći. Ali kada ti ne mrdneš prstom i samo čekaš nešto i moliš, ko će ti pomoći? Kukaš samo i zasukati rukave, zapnuti i raditi. To je moja ono poruka. Ma da, ma nema od toga definitivno nema ništa. Tu se vidi jedan dobar rast i mislim da je definitivno dobar primer, pogotovo tako mladima. Svi bi danas sve gotovo, svi bi, doći ćemo i do tih tema, svi bi 20 kilograma mišića preko noći na što brži, na što lakši način. Kako misliš, evo, da ta dinamika se mijenja i da se dosta promijenjala? Ti si kao vrlo mlad i prije interneta i sve ove tehnologije, i kad si onom, danas možeš doći do informacije za 3 sekunde. Mene u današnje vrijeme, neću reći živcira, ali ono, doslovno, ako nešto ne znaš, možeš googlat. Znači, doslovno mogu googlat kako da sazidam nekakvu garažu, kuću, nije bitno, ako imam dovoljno volje, doslovno sam mogu to napraviti, jer su mi informacije dostupne, ne moram nikoga zvat, majstora, nekog. Naravno da će biti bolje ako mi majstor to pokaže kako se to radi iz prve ruke, ali doslovno sve danas možeš preko interneta. Ti si počeo i trenirati sve još u to vrijeme dok informacija
taj protok informacija nije bio toliko brz kao što je danas. I kažem, stavio bi to, nekako prebacio bi na taj dio, koliko je zapravo isto lijepo vidjeti kako si krenuo s tom teretanom graditi da bi došao evo tu gdje si danas, a i znamo svi da ni to nije kraj, još će se ta priča razvijati, naravno, i ti, i kanal, i posao, i prostor, i sprave, i sve. Ali, kako smo se isto ranije čuli, upravo ovaj dio, si bi se preko noći. Kako bi sad to nekako reflektirali na ovaj bodybuilding i sve što se događa, gdje ti vidiš najveću tu promjenu SARMS, pa onda ovo, pa sve te neke nove stvari, svi bi se nabildali preko noći, a nažalost to ne ide tako. I koja je nekakva razlika onda tih prije interneta, poslije interneta, i šta zapravo možemo napraviti ti i ja u ovom slučaju da educiramo mlade, da to baš nije isto tako jednostavno, da nema ništa preko noći, da ipak treba se dobro namučiti za apsolutno sve, pa isto tako i za mišiće. Da, vidiš, recimo, u ono vrijeme kada sam ja počinjao tamo četvrti razred osnovne, bodybuilding nije bio aktuelan. Možda dva puta godišnje, ako si mogao na televiziji vidjeti prenos nekog takmičenja ili tako nešto. Znači, nije i to, ne znam ni da li je i toliko. Nisi mogao da naletiš na nešto o bodybuildingu. Nije bilo popularno, samo fudbal, košarka i ovi ostali sportovi. Bodybuilding jako, jako malo i jako kratko, i literatura koja je bila dostupna tada bili su neki časopisi, i to je bilo samo nekoliko časopisa. Ako se sjećam, onaj Herkules, Petar Čelik što je izdavao, to je na teritoriji čitave Jugoslavije bilo, onda neki Karate Builder časopis, pola časopisa je bilo o karateu i borilačkim veštinama, a pola je bilo o bodybuildingu, disciplinama, snage, tegovi i to. I to su bila dva ovako najpopularnija časopisa. Bili su još neki, ali jako malo je toga bilo. I sada, ono što ti vidiš u tom časopisu, to je samo slika. Ti ne vidiš kako taj builder izvodi tu vežbu, ne vidiš ništa. Recimo, ja se sjećam veoma dobro, pročitao sam jedno desetak knjiga u to vrijeme, to one koje smo imali dostupne, kasnije sam ja dolazio do literature, ali taj sam početak. Znači, moj kum je imao nekih desetak knjiga, ja sam to sve od korice do korice, i te časopise sve sam bezbroj puta od korice do korice, i nigdje nije bilo opisano kako se koristi kaiš za vežbanje. Detaljno, ono, kako ga stegnuti, kako, čemu on služi. Ono. Bilo je samo onako nešto ofrlje. Ono. I o pretreniranosti, možda dva članka, ako se sjećam da su bila, i onako je bilo sve ono. A mi smo bili non-stop pretrenirani, nismo bili toga ni svjesni. Povrede smo imali, stalno smo spotovali jedan drugom, forsirali. Ono kad si najumorniji, to tebe bole ramena, a ti sljedeći ponedjeljak radiš opet grudi, opet se siluješ, iako bi trebao da napraviš neki deload, da se odmoriš. Nije imao ko da nam kaže to, nije bilo dostupnih informacija. Tako da, to je bilo baš zeznuto. A što se tiče, spomenuo si SARMS, steroidi i to, mi smo to mislili da to samo neki koriste, vrhunski, i to samo neki, da to ne koriste svi. Da, to je nama bilo nepoznato, nedostupno, mislili smo da to ne može ni da se nabavi ni. Nismo ništa o tome znali, mi smo više se oslanjali na trening, znači nismo ni toliko ishrani vodili računa koliko smo žestoko trenirali. Gledali smo one filmove, Rocky, pa ne znam, tako ti neki motivacioni, i vidiš te treninge, i onda ti tako treniraš kao ludak ono, svaki put. I tako, to je bilo... Tko je tebi u mladosti onda ostao zapamćen, kao evo kad si ti kretao? Jel imaš ono sjećanje, koja je prva osoba koju si ti vidio na bildanu i onak da je to bilo, ja ovo želim. Jel to isto ona kao, znaš, Rambo, Rocky, Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, ili si imao prilike već tad vidjeti i upoznat se baš ono s pravim bodybuildingom, ajmo tako reći? Ne, u početku su to bili ovaj Rocky, znači Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger, i tako još po neki, možda kada sam odgledao prvi put onaj dokumentarac Pumping Iron, onda taj Lou Ferrigno i ti builderi iz tog vremena, iz časopisa oni builderi,
Larry Scott, onaj, i Da. ta ekipa. I prvi put kada sam uživo video Bildera je bilo, tad sam već imao 20 nešto godina, jedan trener iz obližnjeg sela, ono, imali su klub i takmičili su se i pozvao nas je, ono, da bili smo tamo kod njih i tada sam ja video tadašnjeg šampiona Srbije i Jugoslavije, Juraj Valenčik se on zvao, mislim tako se zove čovjek i dan danas on trenira, ali sada onako rekreativno, ima svoju teretanu koliko sam čuo. I ovaj, on je tada bio prvak šampion i ja sam njega video uživo. I to je bilo za mene šok. Znači, te vene, ogromne mišići, sve to. I ovaj jedan njegov kolega isto iz istog kluba koji se takmičio, taj trener nam je rekao, kaže, ovo je Miroslav, on, kaže, trenira 6 mjeseci i ovo će biti njegovo prvo debi kao takmičenje. Ja vidim strašan butine, ogromne bicepsi, ruke ogromne. Ovde nešto nije u redu. Mi treniramo nekoliko godina, ovaj trenira 6 mjeseci, a izgleda nenormalno, to šunke, mesa svuda. I ja pitam njih, da li vi uzimate proteine, aminokiseline, kreatin, to kaže slabo, ništa mi od toga. Jedino od sponzora ovaj kaže, kad dobijem na takmičenju, dobijem kesu proteina, popijem to, slabo mi to kao. Ono, kako, od čega? I sad dolazi taj trener i kaže, moji svi takmičari uzimaju steroide. I to je za mene bilo kao da mi je neko udario šamar. Znači, probudio sam se, otvorilo se, progledao sam. Znači, to je, znači, zato su oni tako veliki, a mi niko od nas nemamo takve mišiće, ono i to, i ni snagu, ovaj je dizo 180 kila benči, ono, baš su bili ogromni. I onda, znači, ja sam shvatio kako stvari stoje i da su steroidi prisutni svuda u svakoj teretani, samo što ljudi koji nisu u tome, oni to ne vide. Kada jednom uđeš u to, ja to volim reći ovako, pitam nekog ko ne veruje da je to tako prisutno, pitan, koliko znaš narkomana? On kaže, pa slabo, ne znam ja narkomane. E, kažem, da se drogiraš, da si u tom svetu, sigurno bih puno znao. E, tako i sa steroidima. Dok ti ne uzimaš steroide, dok nisi u tom svetu, niko pred tobom ne priča o tome i ti, ono, ne znaš. Ali kada jednom uđeš u taj svet, kada počneš da kupuješ, uzimaš, i te kako ćeš znati i gde može da se kupi i ko sve uzima, jednostavno progledaš, vidiš. Vidiš čoveka, vidiš da li uzima, da li ne uzima. To onaj ko zna, onaj zna. Da, definitivno ima rijetko, stvarno jako, jako malo ljudi koji su genetski ono fenomeni, ali taj broj ljudi je jako malen. Barem evo sad razmišljam, one s kojima sam se ja susreo isto tako u životu, ja se sjećam jednog dečka koji je isto onako doslovno baš sa sela, koji je radio kao onaj, kako se to uopće kaže, kad je ideš piliš drva sa onim banzekom, znaš, starim, i on je to je radio. Kakva prehrana, kakav trening, znači ništa. Dečko je izgledao, ono, Bože sačuvaj, ne možeš vjerovat. Znam da su ga ovi jedni drugi dečki s kojima sam ja počeo trenirati, nagovarali kao da krene trenirati, da trenira u teretani. Ništa od toga. Mislim, noge su mu bile malo slabije. Ja znam da je on došao na par treninga, ali nije nastavio trenirati jer to nije bilo za njega. Njemu se to nije sviđalo, njemu je to bez veze. Jednostavno, čovjek je genetski da je izašao na natjecanje u to vrijeme, kad je krenuo tek fizik i to, on bi bio prvak Europe, dakle, bez dana provedenog u teretani. Ali takvi slučajevi su rijetki i ono što možemo isto vidjeti da takvi slučajevi njih uopće zapravo teretana ne zanima. On super izgleda, ali njega trening u trening uopće jednostavno ne zanima ga i ne želi uopće imati nikakve veze sa teretanom. Samo da se ti nadovežem na to. To si potpuno u pravu. Ja znam isto nekoliko tako koji imaju odličnu genetiku. I to što si rekao, on je zadovoljan svojim izgledom, jači od većine i bolje izgleda i njega to ne interesuje, njemu to dosadno, neće da trenira. To mora da se posloži. Nije dovoljno samo imati genetiku, već i u glavi
da bude lud za ovim sportom, da bude zaljubljen u ovaj sport i genetika, i onda će to biti šampion. A ako on ne želi, džaba njemu genetika, ako ga to ne zanima. Da, ne, to ako ga ne zanima, vidimo, kažem, isto iz primjera, iz prakse, da apsolutno ništa od toga, nema tu pomoć, njega to ne interesira, on se time uopće ne želi baviti, neće se baviti, tako da sigurno, kažem, uvijek postoje takvi. Vjerujem da, kažem, apsolutno u svim sportovima, pa isto tako, pogotovo u bodybuildingu koji je jako vizualan, i onda ga odmah automatski ljudi povezuju sa svim tim. Ali mi smo imali nekako u našem slučaju tu realizaciju da smo zapravo odmah od početka bili svjesni da ljudi koji se bave time i treniraju nešto uzimaju. Danas jednostavno, Koji ti misliš da je danas problem što ljudi to tako olako shvaćaju? Ako kažem olako, onako, uzet će nešto, naručit će s interneta i probat će to bez ikakvim nekakvim razmišljanjem o posljedicama. Ja vidim taj često problem da ljudi uopće ne razmišljaju koje su neke dugoročne posljedice, nego on smatra, eto, da je to u redu da uzima, dok nekako mislim da ipak možda malo veća svijest prije bila o tome da ljudi nisu toliko olako uzimali steroide kao što ih uzimaju danas. Znaš kako, nekad mi smo bili prestrašeni što se tiče steroida. Slušali smo sve negativno o tome, kako se može od toga umreti, kako može jetra propasti, kako može ovo ono, te nus efekte razne. I ljudi, kažem, koji nisu u tome, nisu ušli u taj svet ili dalje su od toga i dalje tako misle da je to strašno, opasno, umire se i šta znam. Međutim, kako dopreš dublje u to i vidiš da mnogi uzimaju i nije im ništa, živi su i zdravi za sada, i te društvene mreže i taj Lindberg i ova i ona, dok su bili živi izgledali su srećno, zadovoljno. Mnogi su umrli i, kažem, dok nisu umrli izgledali su super, i mladi to gledaju i oni idu tom logikom. Sad je taj ubrzani život, te društvene mreže i sve to, i on kaže, ja hoću sad da hoću sve, hoću sad da izgledam, ali on je mlad i za njega je starost, smrt, sve to daleko i on ne razmišlja o tome. Ja recimo imam 48 godina, mnogi moji vršnjaci i mlađi od mene su mrtvi. Neki su se razboleli, umrli, neki su se ubili, razni razlozi njihovih smrti su, ali ja imam puno prijatelja koji su mrtvi. I svašta sam se nagledao, i što se tiče steroida, i nus efekata i toga, ali realno, kažem, zašto je to tako sada popularno. Oni vide i taj uzima, i ovaj uzima, i onaj, nije mu ništa, uzet ću ja pa šta. Ali čekaj, sa tim čovjekom šta će biti za 10-15 godina? Možda će biti srčani bolesnik, možda će biti, ne znam, nešto će mu biti možda. To će biti tad, a ti ne razmišljaš, ti gledaš sad. I kažem, te društvene mreže, to je najveći krivac. Jako puno ljudi izgledaju odlično i onda ti mladi žele isto tako da izgledaju i znaju da ti ljudi uzimaju i onda oni. Jer često ja dobijam pitanje, šta mislite o ovom? Da li on uzima? Da li je to natural? Takvo pitanje stalno dobijam. Interesuje ih da li je neko natural. Nitko nije natural. Mislim da kratko jasno da je to odgovor na to pitanje, da apsolutno nitko nije natural. Znaš šta ću ja reći? Čak neki ljudi za koje sam ja verovao da su natural, treneri poznati po društvenim mrežama i to, ni oni nisu natural. Kasnije sam saznao iz pouzdanih izvora. Tako da i najveći naturalci koji se predstavljaju i lažu da su natural, nisu zapravo natural. Jedan trener mi se poverio, žalio mi se, imao je neke probleme i pričali smo tako, on kaže godinu dana se nije skidao sa ovog testosteron depoa. I sada ne može da vrati prirodni testosteron, depresije, muke, i pitao me za neke savete i to, pa smo tako pričali. I ja sam ga pitao, pa zašto si tako dugo uzimao i to, zašto, mislim,
Ono, i on kaže, znaš šta, kaže, klijenti uvek biraju trenera koji bolje izgleda. Zbog toga je uzimao, da bi stalno dobro izgledao, jer klijenti biraju trenera koji bolje izgleda. Je, istina je. Ja se i slažem s njim u tom kontekstu i s jednom strabu. U biti, i slažem se i ne slažem, jer ako fizički izgled ti je predispozicija po kojoj te biraju, to je na ono što ti je onda glavna vrlina, ali onda često njima mana bude da što se tiče komunikacije i svega ostaloga su onako dosta tu zakinuti. Tako da ja bi u ovom kontekstu uvijek danas sa onime što znam prije izabrao trenera koji što bolje može znanje prenijeti na mene od onoga koji možda je nabildaniji, ali to valjda isto tako onak generalno dolazi nekako s iskustvom, a i danas imamo taj problem što znači biti natural. Da ljudi koji uzimaju testosteron, koji su kao na TRT-u i uzimaju hormon rasta, uzimaju peptide, oni kažu da su naturalni, jer znaš ono, tijelo ti prirodno luči testosteron, pa sami time ako ga uzimaš malo dodatno, to nije supstanca koje tvoje tijelo ne luči inače ovako, pa odmah smatraju da je to natural. Ono kad kažu sve ispod Kako? grama je natural. Ne, Često pa se i to isto, to. da. Ti, jel tako, do sad i dalje naturalac i ono, vječni naturalac, da li uopće Nisam imaš... vječni naturalac, to moji pratioci znaju. Ja nikad to nisam krio da sam ja u mladosti bio uzimao, probao sam. Aha, Znači, jesi, okej, jesam, to jesam, nisam znao, vidi. da, okej. Samo ja to ne volim javno da pričam. Evo sada prvi put ovako kažem javno na tvom kanalu, ali ja sam to rekao, kako da kažem, u zagonetki. Snimio sam jedan klip, Dobar dan, lažni naturalče, tako se zove klip, i tu sam u vidu zagonetke rekao, da li sam ja naturalac, saznaćete ako odete na taj i taj klip i na tom i tom minutu pustite video. I ko je shvatio, shvatio je. On je pustio, nisam hteo da kažem kao sad što sam rekao. Znači u mladosti jesam, probao sam. I to je bio kriv onaj trener što smo bili kad smo videli ove nabildane. I onda, znaš kako je to bilo? Evo sada ću da ispričam. Znači, ti počneš samo da razmišljaš o tome. Vidiš kakvi su oni, vidiš kakav si ti. I možda zato mladi puno i uzmu. I ja sam samo mislio o tome, mislio, edukovao sam se. Do tada nisu me interesovali steroidi i to, nisam čitao te članke u časopisima, preskakao sam. Mene to ne zanima. Znači, samo trening, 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 kasnije ishrana, suplementi, ali steroide i to, hemija, to sam sve preskakao. Od tada, znači, ja sam se zaljubio u taj izgled, te obime, te vene i to. I hteo sam i ja da budem takav. I znao sam da to je jedini način, znači da i ja uzmem hemiju, bit ću takav. I onda, toliko razmišljaš o tome danima da već počneš i da sanjaš. Znači, spavaš noću i sanjaš kako si uzeo steroide i tad si gotov pečen, što kažu. Više ne možeš da se odupreš toj želji i ti moraš da probaš to. Ne može niko tebe da odgovori. Nek ti pričaju sad ko šta hoće, steroidi su opasni, jetra će ti stradati. Kako njima nije stradala? Znaš, ono, odmah se na to... Kako njima ništa nije bilo. Evo, živi su, zdravi su, takmiče se i to. A posle šta je bilo s njima i, znaš, to, tada ti ne razmišljaš. Ti razmišljaš u datom trenutku, hoću sad i hoću sve. I kažem, tada jesam, ali sreća moja da ja tada nisam imao nešto novaca. I nisam mogao da, kako da kažem, zloupotrebljavam. Jer ja da jesam imao novaca, sve i svašta bi ja uzimao. I puno bi uzimao, često bi uzimao. Ali pošto nisam imao novaca, to je bio tako neki ciklus manje doze određenog trajanja i onda ne znam 5, 6, 7 meseci ništa nisam uzimao, nisam imao para, štekao sam, štedeo da opet kupim i onda opet sam kupio i opet sam uzeo i opet ne znam 6, 7, 8 meseci ništa i tako. Znači to se tako vuklo, jedno desetak ciklusa sam odradio i onda 2006. godine imao sam tu saobraćajnu nesreću i tada sam imao 105 kila. Sećam se da mi je napumpana ruka bila 46,5 cm tada.
I tada sam i inzulin uzimao i znači svašta sam ja probao. I kada sam se slupao, evo sad ću to da ispričam baš na tvom kanalu kako je to bilo. Znači, tada više nas je uzimalo. I ja dolazim u teretanu i njih nekoliko me već čekaju. Šta me čekaju? Da im dam injekcije. I znači, ja dam, ovaj hoće u gluteus, ovaj hoće u rame, znaš ono. I to je meni sve bilo nekako bolesno. Kao, ja to nisam mogao psihički nekako podneti sve to. To što radim, znao sam duboko u sebi da to nije u redu. Šta misliš da se nekom od tih momaka nešto desilo, a ja sam mu dao injekciju? Znači, osjećao bi odgovornost. Tad sam bio mlad, glup. Znači, kasnije sam se ja opametio. Ali, znaš, i kad ti uzimaš i vidiš nije ti ništa, i mnogi uzimaju nije im ništa, čak počneš steroide u pozitivnom kontekstu da ih hvališ, kao Šarčev što kaže, to je konstruktivan metabolizam, to je taj anabolizam i to je dobro, osjećaš se dobro, libido dobar, snaga dobra, tebi je super, a to što je tebi povišen pritisak, to što tebi holesterol divlja, ti si mlad, ti to ne osjećaš i posljedice ćeš možda kasnije osjetiti. Važno je da ja nemam ginekomastiju, da ja nisam oćelavio, da ja, ono malo bubuljice, ako imaš, skineš se, prođu. I tako to, znaš, ono, i ja sam u sebi osjećao da to nije u redu, da je to nekako bolesno. I jednom sam radio noćnu i na poslu bio sam nešto depresivan, tužan i počeo sam da plačem i da se molim. I tada sam molio Boga, kažem, Bože, učini da ovo prestane. Nemoj učiniti kako ja želim, učini kako ti želiš i kako je najbolje za mene. Uradi onako kako je najbolje za mene. Prepuštam se u tvoje ruke. Ja sam tako sat vremena se molio i plakao. Jer to kažem, to što sam radio i osjećao sam neku grižu savesti, to nije bilo u redu. Ušao sam, kako da kažem, dublje u to. Ovaj kaže, aj mi nabaviš ovo ono. Ja sam imao tada nije bilo interneta da ti naručiš steroide, nego si morao znati ljude. Ja sam znao 20-ak dilera od kojih sam nabavljao. Raspitivo sam se, došao sam do kontakata, imao sam brojeve telefona i onda okrenem ovog, pošto ti je deka, imaš ovo, imaš ono, nemam, zoveš drugog. I tako je to išlo tada. I onda se nađemo, sastanemo se negde i on mi proda, ono, kao narkomani. I to, kažem, osjećao sam da nije u redu. I onda ja sam tako plakao i jedno sat vremena sam plakao i pogledam dole ono lokva mokro od suza na tepihu. Znači noćna smena, sam, nigde nikog i tako depresija neka me sastavila. Isplakao sam se, smirio sam se i ujutru sam krenuo s posla kući. I to je Bog uradio onako kako sam ja tražio. Povredio me ne više od onoga što je trebalo, ali dovoljno da ne mogu da se bavim bodybuildingom godinu dana. Znači, slupao sam se kolima, kola su se prevrtala, sleteo sam u neki endek. To je bila neprilagođena brzina na krivini. I ja sam pokušavao da smotam, ali kola su klizila. Ja na kočnicu, ono još gore, letiš, proklizava. I u jednom trenutku, ja sam malo popustio kočnicu, ona je uhvatilo i prebacilo me na suprotnu traku. To, jer sam ja pokušavao. I tada, u tom trenutku, kreće slow motion. Znači, kao da je neko stisnuo daljinski i slow motion. Ja vidim auto. Ide direktno na mene. Biće čelni sudar. Vidim u autu ženu. Plavuša je. Vidim izbezumljeno lice. Mota volan driftuje onako kako koči. Njen auto se ukosio od kočenja. I ja donosim odluku da je ne udarim, vraćam u krivinu. Vraćam u krivinu i slećem s puta u jendek. I udaram prednjim delom, baca me na krov, jer da sam se zakucao, mrtav bi bio. Pojas je puko, pojas me zaustavio, taj prvi udar i rascvetala je bravica, puko je pojas. I auto se, znači, udario prednjim delom, pao na krov, pa na zadnji deo, auspuh je bio napunjen zemljom, gepek je bio sav, ispao je protivpožarni aparat, sve se rasulo, krov je bio ulubljen. I onda sam se još postrance, onako,
koturao i završio sam na krovu. I svi koji su to vidjeli, mislili su da sam poginuo i posle su pitali ko je tu poginuo, auto je bio zgužvan, sav. Oni su mene jedva, jedna vrata samo su mogla da se otvore, ova druga nisu nijedna mogla da se otvore. I ja sam izgubio svest u tom trenutku. I jednom trenutku ja otvaram oči, čujem glasove i vidim kako klečim na nečem sivom, neki skaj sivi. Šta je ovo? Držim ovako ruke, gledam u svoje ruke, vidim taj, ne znam gde sam, ne znam šta je. I počinjem da se prisjećam. Aha, sleteo sam s puta, a ovo je krov automobila, znači, gledam, vidim da je auto na opačke i vuku me za noge, osjećam kako me vuku. Ja sam klečao i ja kažem, mogu sam, i ja sam ispuzao napolje i ustao. I kažu mi ovi svi, lezi dole, lezi dole. Ja kažem, nije mi ništa ljudi, ja imao sam 105 kila, bio sam full spreman na steroidima, ono, znaš, ono, ne osjećaš ništa, ono, sav si. A možda mi i to spasilo život što sam bio na hemiji. I ovaj, i dobro utreniran i sve to. I oni kažu, lezi, lezi, i ja gledam ovako u onu ženu, ona toliko drhtala, imala je onu valjda malu Nokicu, neki telefon na tipke. Nije mogla da potrefi tipke, toliko se tresla, htjela je da zove hitnu pomoć policajca. A meni bilo smešno, ja sam bio kao blagi potres mozga, kontuzovan, meni smešno kako ona pokušava i ne može. Ovi se deru na mene, lezi dole, lezi dole, meni to sve nešto smešno bilo, znaš. Ja ajde poslušam ih, legnem dole. Kad sam ja legao, ja više ustati nisam mogao. Meni je ova zdjelica, karlica, bila slomljena. Kolena su mi bila toliko ugruvana, ja 13 dana posle toga nisam do toaleta mogao otići. Držao sam se za suprugu, ona me vodila do toaleta posle, znaš. I onda, ja kad sam legao, više ustati nisam mogao. Došla je hitna i odneli su me, spakovali su me, ono, ja sam od bolova vrištao, znači to sam kolena u onu kontrolnu tablu i to ugruvao sve. Ne. E, ovo sam imao iščašeno i to me najduže mučilo. Kako je bio pojas i ova kost mi izašla malo napolje, znaš, ono, kao iščašeno nešto. I ta karlica, zdjelica, ta je zarasla i ta kolena su prošla, sve je prošlo, ali ovo me toliko bolelo, nisam mogao ni kosu ručnu da uzmem da kosim, ni sklek da uradim, ništa nisam mogao. Ja sam išao na terapije i pitam ja onog, idem na jedne terapije, pa na druge terapije, ništa meni bolje nije bilo. Pitam ja njega, da li vredi ovo uopšte da ja dolazim da se maltretiram? Kaže on, na šta, napisat ću ti ja koje tablete i kremu, vreme će učiniti svoje. I tako je i bilo. Znači, godinu dana je trajao oporavak i šta je to u stvari Bog meni uradio? Ja od tog momenta prestao sam da treniram, prestao sam da idem u teretanu, nisam se družio više u tim krugovima, nisam davao nikome injekcije. Izgubio sam sve te kontakte sa tim dilerima, nisam ni hteo i znači, ja sam odmah shvatio da je to Božja volja. I znači, toliko me povredio, ne više nego što treba, ali dovoljno da ne mogu da se bavim bodybuildingom, ja sam izašao iz tog sveta. Ja sam se povukao, izašao iz toga i od 2006. u maju je bila ta nesreća. Ja nisam trenirao dok malte nisam izbacio prvi klip na YouTube-u nekih 11 godina ili koliko. 2017. ili kako sam, tad sam ponovo se aktivirao. Znači, ali šta hoću da kažem, imao sam 105 kila recimo i saobraćajka. Za 3 mjeseca 20 kg sam izgubio. Za 3 mjeseca. Znači, nisam trenirao, ležao u krevetu, nisam bio aktivan, nisam se hranio ni kako treba, ništa. Ono. I 20 kg, sa 105 na 85 sam spao. I tu je stalo. I tu sam ostao. Znači, baš sam... Sad si nam dao, odnosno i mi i svima koji gledaju i slušaju ovako, puno ekskluziva. Ajmo tako reći, tako da hvala ti na tome, čast mi je evo što sam jedan od prvih koji zapravo ima prilike da, ovo isto poslušati za razliku od onih koji će gledati to kasnije. Znaš šta, ja sam i planirao kad tad da to obelodanim, ali sve sam nešto odlagao, ali evo sada na tvom kanalu, zašto da ne? Pa da, mislim, sigurno će biti zanimljivo. Da, i siguran sam da ćeš napraviti i video zasebno gdje opisuješ cijelu situaciju, jer ima puno tu toga šta se da ispričat.
ovako sad razmišljajući isto malo, doći ćemo sad, proći ćemo kroz teme svega, jer je sve to vrlo zanimljivo. Vrlo vjerojatno, mislim, ne je Bože, kako se kaže, da pokucam u drvo, da nisi koristio tada, pitanje je kolike bi tvoje ozljede bile da si bio natural. To definitivno, sigurno, i što se tiče i kostiju, i tetiva, ono, od hrskavica pa nadalje mišića, ipak ti mišići dovoljno zaštite tijelo kad imaš veću mišićnu masu, tako da pitanje je šta bi se onda, ne daj Bože, dogodilo da nisi bio u alfa režimu, kako bi to rekli. Ali ajmo prvo proći taj dio. Tada, testosteron, deka, metan, primobolan i više manje to je to, jel tako, što se u to vrijeme koristilo, ili je bilo isto dostupno, jer tren i ove neke stvari, to je došlo onako tek kasnije. Bilo je dostupno da se kupi, ali nije bilo popularno. Okay. Bilo je, ti dileri su imali i to na svojoj listi, ali nije bilo toliko popularno. I tada su se steroidi dosta fejkali, ja vjerujem da se i sada fejkaju. Evo, ispričat ću nešto o tome da ljudi znaju kad smo već načeli ovu temu. Naprimjer, odem ja u jednom hotelu u Novom Sadu, neću imenovati, bila je jedna velika teretana. I ja sam se dogovorio sa tim dilerom da uzmem od njega. I zovem ga ja telefonom, tada su marke bile aktualne. Pitam ga koliko ti je deka ova 2 ml, 100 mg po mililitru, to je 200 mg ta bočica. I on kaže 4 marke. I ja dobro, znaš, i sad kažem ajde da se vidimo, da se sastanemo, da uzmem. Kaže dođi u taj hotel, neću da imenujem, tu sam ja kao u toj teretani. I ja dođem, ono teretana, i sad ima jedna vrata, kaže samo za osoblje, i on mene uvede tu unutra. Ja uđem, a tamo na policama kutije, kao cipela kutije, a u njima bočica, špriceva, tableta onako gumicom. Ja gledam, ne mogu da verujem. Znači da to tako, samo iza vrata, tu je teretana, a iza jednih vrata na policama se to sve nalazi. I on kaže šta ti treba? Ja kažem, čuli smo se deka. I on mi daje deku po 5 evra, ne znam, ovu... kako se zove, cena. Ja kažem, pa čuli smo se, rekao si da je 4 evra. On kaže, hoćeš tu od 4, imam i onu od 4, kaže. A daj mi ista marka. Mislim da je bila ona grčka deka, Norma Hellas, tako nešto. Ja kažem, pa čekaj, isto izgledaju, u čemu je razlika? Pa kaže, ova ti je malo poddozirana. Nema tu 100 mg kroz mililitar, nego možda 50 ili ne znam. Znači, manje ima. Kao, ako hoćeš daći ti tu po 4, ova je 5, ova je full, kako piše, tako je. A otkud on zna baš tačno, kad, znaš, ni on ne zna. I tako da je to tako bilo. A bilo je i, recimo, uzmeš steroide, kupiš na tu deku, a to nije deka, nego razblaženi testosteron. Ili nekad bude da ne bude ništa, ulje. I ti uzimaš, daješ nekom ili neko uzima i ništa ne osjeća. I onda odeš u apoteku, uzmeš onu ampulicu od 50 mg, to sam ja jednom uradio. Šta je bilo? Planirao sam da uzmem Sustanon. I tad nisam imao nešto para i ja uzmem samo dve ampule i kontam, poslije ću imati novca, uzet ću još Sustanona. I uzmem dve ampule samo. I taj diler od koga sada pričam da sam uzeo Sustanon, drži neke suplement prodavnice po... neću da ga imenujem koje, ali tada se tim bavio. Znači, dilao je i u stanu je i proteine prodavao i steroide i sve živo. I on mi proda taj Sustanon. I ja uzmem jednu, prođe nedjelju dana, ništa. Meni čudno. Uzmem drugu, prođe još nedjelju dana, ništa. Ja odem kod njega i ja njemu kažem, čovječe, ovaj Sustanon ne radi. Ništa. Kaže, znam, i drugi su se žalili. Neću više taj da nabavljam. A šta sam ja uzeo? Šta je to bilo? Ja ne znam. Znači, to je ruski rulet, šta sam ja ubrizgao u sebe. Da li je to bilo obično ulje? Da li... Ništa. Znači, ništa nisam osjetio. I tad sam ja otišao u apoteku, posle tog Sustanona, uzmem onu 50-ku deku, ampulicu, i ubrizgam sebi. Posle 5 dana budim se ujutru, osjećam tvrdoću, punoću, osjećam da radi. Trening, pump, sve. Znači, 50
miligrama deke je bolje radilo nego 250 miligrama sustanona. I onda sprevaren sam bio. Znači ne ja, mnogi, a taj diler koji kažem sada drži i mnoge suplement prodavnice i to, tad je dobio i batina. Jednom je bio tako plav, nekoga prebio. Jer baviti se takvim stvarima, prodavati lažnu robu i svašta, ali ne zna ni on. I on ko zna gdje je nabavljao to. Nije on kriv, mislim, nije krivo. Da. I njemu su podvalili. I ja kažem, on je znao da je roba, ali šta će s njom? On je hteo da je rasproda, a ne da je baci, da ostane u gubitku. Ono. Znači, rasprodao je robu. Da, ne možeš ti ako iz ljekarne direktno ne uzmeš, ajde, barem, hvala Bogu ću reći, ko hoće probati testosteron u Srbiji, u Bosni, Makedoniji, mislim da je Albaniji isto, možeš otići u ljekarnu, odeš u apoteku i kupiš testosteron. Tako da ima ta isto, da, deka, ta grčka što si spomenuo, ona je isto jedna medicinska deka koja se može nabaviti na našim prostorima, ali opet, ako ti nisi otišao u Grčkoj tamo, ako nisi dobio to iz ljekarne, da ti je tamo ova u ljekarni žena ili muškarac koji radi ti nisu dali, ti ne možeš znati šta si ti dobio, šta si ti kupio. Mislim da u Italiji isto ima, zaboravio sam kako se zove, testosteron propionat, oni imaju isto u ljekarni. Ovako, to je sve lutrija i ljudi ne znaju koliko je lako lažirati i to pakiranje da lijepo izgleda i sve. To je toliko lako za napraviti da ni ti ni ja u ovom slučaju, tako kad smo uzeli nešto i nabavili, mi uopće nemamo pojma šta smo mi uzimali. Mi smo kao uzemali testosteron, ali ti pojma nemaš šta si ti upravo ubrizgao u sebe. I to je realizacija koja je meni bila zastrašujuća, to je bio prvi. A ovo ću onako reći, meni je to retoričko pitanje, ali baš ću tebe pitati, pošto si to spomenuo, da li su korisnici steroida ovisnici? Da. Zato sam ja i plakao i molio Boga da me iščupa iz toga, jer ja nisam mogao da se iščupam. Znaš zašto? Znaš, ti... Znam. ali reci drugima, ja ću ti reći svoju stranu priče. I da, ja sam isto, mislim, mi smo definitivno bivši ovisnici što se toga tiče. Znaš kako to bude? Ti uzmeš prvi put i osjetiš ono sve pozitivno, snaga, pump, onaj steroidni pump, to naturalac nikad ne može osjetiti. Znači, pump na steroidima je nenormalan, ono kao Arnold što u onom dokumentarcu kad otresa bicepse posle koncentracionog kurla i kaže kako želi biceps da mu eksplodira i to. Znači, pump je nenormalan, snaga skoči. Evo, ja ću ispričati nešto što će delovati neverovatno, možda mi ni ti nećeš moći poverovati u to, ali kako se to bilo desilo? Kad sam prvi put, moja prva tri ciklusa su bili metan i deka. Evo, mogu ja reći slobodno i doze, ako... To su bile smešne doze, kako da kažem, baby doze. Onaj diler se čudio što tako malo uzimam. Uzimao sam 20 mg metana dnevno i 100 mg deke nedeljno. Prva tri ciklusa su mi tako slaba bila. I ja sam od prvog ciklusa dobio 13 kg. Za nekih, ne znam, 12 nedelja ili koliko je to bila. I ja, kad sam počeo sa tim metanom, ja sam drhtao od gladi. Snaga mi je skočila nenormalno i to. Znači, osjetio sam stravične efekte toga. Znači, nevini receptori, čist sam bio prvi put kad sam uzeo, to je burno sve reagovalo. A meni diler kaže, pa što tako malo uzimaš? Što ne uzmeš celu deku, 200 mg nedeljno i 30 mg metana? Pa ja kažem, šta će mi čovječe, ovo je nenormalno kako deluje na mene. I, znači, a i nisam imao ja para za veće doze, to sam jedva skrpio da uzmem i razvučem to. I kažem, to je bilo super. I onda ja odlučim, pošto je bio dostupan u apoteci testosteron, ajde da uzmem, da probam testosteron. I moj četvrti ciklus je bilo ono kao da probam testosteron. I uzmem ja jednu ampulu, taj Galenikin Depo. Ubrizgam u butinu. Najviše sam voleo u butinu da ubrizgavam, mada sam uzimao svuda, i u rame, i u biceps, i probao sam svuda. A ispričat ću i to, kako je to ovaj... Prvo imaš strah od igle. Znaš kako je bilo? Prvu tableticu kad sam progutao, ceo dan su mi se tresle ruke. Šta će biti, šta će biti? Znaš, ono. I kad vidiš ništa i ono samo ti skoči apetit, skoči snaga i to, wow, daj, ono, daj. Znaš, uzimaš onda. Ne bojiš se više toga, vidiš, nije ti ništa, sve samo pozitivno.
I onda isto prvu injekciju kad sam uzeo, to mi je dao drug, on je bio medicinski tehničar, školovao se i to, u srednju školu je išao, on mi je dao. Drugu mi je dao moj kum, a on pojma nije imao, zabao mi bez veze negde i onda sam ja rešio neću više tako, sam ću, znaš. I prvo sam davao sebi u gluteus dok sam mogao da se okrenem, ali kako telesna težina raste i sve se, ne možeš više da se okreneš i napraviš onaj vakum test, znaš, ono, mogu ja da Da, ja se zabodem, ja, ali treba napraviti vakum je, je, je. test i to. I Ja sam znao leć na krevet, na trbuh nekak i onda. S katastrofom, užas. šta sam hteo da kažem, da, prvo, kad Ma sam ovaj, prvu injekciju to, uzeo, kolena e. su mi klecala. Znači, posle injekcije plašio sam se šta će se sada desiti sa mnom, znaš, ono. I ono ništa, prođe nedelju dana i počne da deluje ta deka i to, i ti osjećaš sve super i onda, kako da kažem, navučeš se na to, zaljubiš se u taj osjećaj na steroidima i jedva čekaš da primiš sledeću bocku. Jedva čekaš i počneš uživati u davanju injekcija sebi. Ne plašiš se više igle. I valjda te i steroidi naprave hrabrijim. Osjećaš se kao alfa. I šta je problem zabosti iglu sebi u rame ili u butinu ili, znaš, ono, i kažem, taj osjećaj kada ti postaneš supermen, evo ispričat ću baš nešto. Ja idem s posla, znači, hodam, a ono 100 kila, 105 kila imaš mesa i osjećaš se jako, steroidi deluju na tebe, osjećaš se kao alfa i pogledam obližnje drvo neko, ovako debljine, znaš, ono. I imam osjećaj kad bi sada uzeo to drvo i počeo da ga cimam, čupam da bi ga iz korena iščupao. Ili pogledam u zid, betonski zid pored. Imam osjećaj kad bi ja ovo pesnicom udario, tu bi rupa se napravila. Takav sam imao osjećaj. Znači, i ti to kad osjetiš i posle kad se skineš sa hemije i taj osjećaj izgubiš, ti se vratiš u normalu, ti više ne želiš biti normalan, ti više ne želiš biti miran, nemaš taj pump, snaga padne malo, obimi malo padnu, ne želiš to. Želim opet biti alfa. I što kažeš, postaješ ovisan, psihički ovisan. Iako ti odradiš PCT, skineš se sa svega toga, ali ti si psihički ovisan. I ko je jednom uzimao steroide i osetio to, taj više ne može uživati u treningu na suvo, bez toga. Znači, ne uživaš više u treningu. Nije to to. I jedva čekaš ponovo uzeti. Da, ja se slažem u potpunosti, to je živa istina. Mislim, samim time kažem, šta je mene odbilo je odbilo najviše i upravo taj moment da onako, mi se smijemo nekakvim narkomanima tamo, a mi smo narkomani. Mislim, koja je razlika između onoga koji si zabada iglu tamo doma u venu i mene koji si prvi dan u ponedjeljak se pikam u lijevi kvadriceps, utorak u desni, u srijedu u lijevi gluteus, u četvrtak u drugi gluteus, pa onda u biceps, lijevi, desni, pa onda malo u lat, pa u prsa, jer ljudi često misle da ti kad uzimaš anabolike da se jedino u gluteus pikaš, ali ne razumiju da ti određene supstance, ako uzimaš puno anabolika, da se ne možeš stalno pikat u gluteus, nego da se moraš pikat u ostala mjesta i doslovno da bilo koji mišić možeš isto tako to raditi. I meni je već onako upravo ta dinamika toga gdje, opet ponavljam, koja je razlika između mene i nekog narkomana kad radimo identičnu stvar, samo koristimo različite supstance u različitu svrhu, ali opet koristimo supstancu na ubrizgavamo je skoro pa na isti način. Tako da to je ono što je mene odbilo, recimo, osobno najviše. Ali to dok ti uzimaš za vrijeme toga, ti ne, ne to taj osjećaj ne možeš ti to opisati. Da, e, I nisam pogotovo završio. Posle će reći, završite. nema da ne da nema ne nema šanse, ti to ne možeš opisati. Ali možeš isto više o tome kako se osjećaš i da ljudi ne razumiju da si ti natural tako ne možeš osjećati. Tako je, da ispričam ovo za testosteron sam hteo reći, ali nisam, prešao sam onda dalje. Kad sam prvi put uzeo testosteron depo galenikin,
I sada ja sam bio na OFF-u jedno 5, 6, 7, 8 meseci, ne znam, znači ništa nisam uzimao i taj gubitak, pad se desio posle, izgubio sam koliko sam izgubio i onda u jednom momentu to stane i ti stagniraš i dalje napredak nije moguć. Ti ne možeš nadmašiti natural kad si na OFF ono što si imao dok si bio na hemiji. Ti možeš samo održavati neki nivo, ali nikad više ne možeš da postigneš to što si... I ja kažem, bio sam na OFF-u i dizao sam onaj Skull Crusher sa čela, to je bilo posle tri ciklusa, znači, posle tri ciklusa, s 50 kila sam radio 8 ponavljanja Skull Crushers. I bio sam, kažem, na OFF-u. I sad, uzmem prvu tu ampulu depoa i prođe nedelju dana i meni na red došle opet ruke da radim. Ja očekujem, bit ću jači. Podići ću možda 10 puta, dva više ili, znaš ono. Ja sam zgrabio tih 50 kila i uradio sam 20 puta. Znači, trening na OFF-u 8 puta 50 kila, uzmem ampulu depoa i prođe nedelju dana, ja uradim 20 puta. I odmah sam povećao na 60 kila. Znači, to je bilo nenormalno kako je ono mene boostovalo, taj udar početni. Kakvu snagu mi je dao, tu neku agresiju, to ne možeš opisati. I onda sam shvatio da je koliko je testosteron moćan. I šta sam ja onda uradio? Većina je preporučivala 500 miligrama nedeljno. To je neka prosečna doza, to svi uzimaju. I mene je kopkalo, ako mi 250 miligrama ovo radi, šta će biti kada uzmem 500? Ajde da probam. I ja probam 500. I znaš šta se desilo? Samo sam se zavodenio jako, visok nivo estrogena, počela je prvo leva bradavica, da me svrbi, čvorić, znaš ono ti, i ja odmah, Nolvadex, to, znaš ono, znao sam ja šta treba zaštite koje da uzimam i sve, i smanjio sam i doze i sve, i posle sam se ja iskinuo, ali kažem, tada to je aktiviralo tu moju ginekomastiju, znači preterao sam sa dozom, moje telo nije moglo iskoristiti, to mi je bilo previše jednostavno. Ali, da li je bio bolji napredak? Ne. Ne, napredak nije bio ni malo bolji. Pa jel može bolje od toga? Znači, ovo, to je bilo nešto nestvarno, kao san, i ja sam očekivao, ako uzmem više, da će biti bolje. I znaš šta mislim da je isto velika greška onih mladih koji uzimaju? Oni stave u jednačinu, ne znam, trening, ishranu, steroide, supstance koje uzimaju, ali zaboravljaju jednu stavku. Vreme. Vreme. Oni bi hteli da se nabildaju jako brzo. On krene sa nekom hemijom, prođe 2 nedelje i on povećava dozu. Povećava dozu jer on slabo je ovo, znaš, a čekaj čoveče, potrebne su nedelje, meseci, on recimo 12 nedelja budi na nekoj dozi da ne možeš ubrzati neke procese i neke, znači treba to da deluje, da se odvijaju ti procesi, jel napreduješ, napreduješ, pa šta bi ti hteo? On hoće brže da napreduje, pa onda uzima veće doze. Nije zadovoljan to što dobio pola santimetra nedeljno ili na ruku ili snaga što uzgoju. On hoće brže. I onda uzimaju veće doze, dodaje još supstancu, uzme agresivnije supstance, trenbolon, pa ovo, pa ono. To mislim da tu puno greše, da se zaleću sa većim dozama i oni koji uzimaju, to je. A zamisli si kad 5 grama koristiš onda. Kakav je to? Da, evo, spokoj mu duši, preminuo je, ja mislim, jučer. Jedan britanski, odnosno engleski bodybuilder kojeg su zvali Dinosaur. On je bio jedan od prvih koji je zapravo govorio o dozama i koliko zapravo se uzima. I da li je istina da bodybuilderi uzimaju tako velike doze? Je. Isto kao neki drugi sportaši isto uzimaju određene druge doze, ali isto tako drugih stvari. U svih ovih, kako se ti zapravo, ajmo sad prvo taj dio, pošto taj psihički, tvoj oporavak onda i nakon te nesreće i svega ostaloga, ta transformacija, metamorfoza iz Supermana u običnog čovjeka, koliko ti je bilo teško psihički se pomiri s time da više nisi u tom ono alfa režimu, znači gutam željezo, nego ćeš postati normalan čovjek. Koliko ti je bilo teško transformirati se od nekoga, kažem, ono 105 kila mišića, trgaš sve oko sebe, čupaš drveće, do onoga, pa
ajmo tako reći, što si danas, jer velika je to psihički isto tako promjena, velika je fizički promjena i kako si se pomirio s time da više ne možeš trgat željezo i ne možeš čupat drveće. Jer mislim da jako puno ljudi isto ne može se skinut s anabolika jer su svjesni da em fizički neće isto izgledat, izgledat će normalno tako rečeno, a opet isto s druge strane ti se više psihički ne osjećaš kao da možeš ono uzeti bučicu ovu tu i izgužvati sad i zubima je pojest. Da, znaš kako je to bilo? Ja to što sam tražio, to sam dobio. Ja sam se molio Bogu da me iščupa iz toga i znao sam da je to Božja volja i to mi je nekako pomagalo da to prebrodim. Jer da nije bilo tako, ne znam kako bi. Ali znao sam duboko u sebi, znači to je Božja volja. To sam tražio. Molio sam se da mi se to desi. I Bog mi je to dao. Iščupao me iz tog sveta i godinu dana sam imao tu povredu. Znači to je bolelo, bolelo, nisam mogao sklek. Tek posle godinu dana to se stišalo i mogao sam uraditi prvi sklek ili nešto. I bio sam tužan, depresivan, uopšte nisam trenirao. Ne možeš ti, kažem, trenirati kad si jednom osjetio te steroidne pumpe i to. Sada da ja uzmem i treniram, to je bez veze, glupo. Treniraš, nije to ni taj napredak, ni pump, ni sve bez veze. I dugo nisam trenirao, pa kažem, 10-11 godina nisam trenirao. Bio sam normalan čovjek, kako da kažem. Ušao sam u tu kolotečinu, kuća, posao, kuća. I tada, kad sam bio mlad, radovao sam se nekim stvarima. I kad si dete, ono, kažem, raduješ se. Roditelji kažu, ići ćemo, ne znam, tamo i tamo. I ti se raduješ, jedva čekaš taj dan, osjećaš tu radost u sebi. Ili kupe ti neki poklon, ili obećaju da će ti kupiti i ti čekaš taj dan, raduješ se. Osjećaš te neke emocije. I ja sam ušao u tu kolotečinu, kuća, posao, kuća. I kaže supruga, sutra idemo, ne znam, u akvapark. Dobro. Znaš, sa sinom, ono, i to, dobro. Sve, ono, ne osjećaš više, kao da je život izgubio boje. Sve postane crno-belo. Odeš na posao, dođeš s posla, ručaš. Aj, malo si istresiran poslom, malo odigraš igricu neku ili nešto, odspaš, malo odmoriš se. Pa onda imaš kući obaveza. Kaže otac, ajde, idemo na njivu, treba to, treba ono, idem s njim. Da se seku drva, da se to sutra opet na poslu, znači radiš na poslu, radiš kući i prestaneš uživati u životu. Ja smatram da svaki čovjek mora imati neki hobi, nešto čemu se raduje da bi mu život imao nekako smisla, da bi i tih 10 godina, 11 koliko ja nisam trenirao, meni je život bio bez veze, sve mi je bilo nešto bez veze i ono kao čekaš penziju, znaš ono, šta će sad? Ono, prolaze dani, ponašaš se normalno, popiješ i pivo, sve ono, znaš, kao svi ljudi. I onda u meni počinje da igra nešto kao leptirići neki. Želim da snimam za YouTube, želim da pravim te bučice, želim da opet ulazim u to. I nisam mogao da prestanem da mislim o tome. To kao kad se zaljubiš i misliš na neku žensku osobu i ne možeš prestati misliti o njoj. I to je toliko radilo u meni, ti leptirići, nisam imao mira, nisam mogao da spavam, dok nisam snimio prvi klip. I kad sam snimio prvi klip, osjetio sam to olakšanje neko. I onda sam nastavio da snimam, nastavio sam da pravim te. I počeo sam da... životu su se vratile boje. Ja sam počeo da se radujem kao malo dete. Pravim bučice od betona, radujem se. Radujem se tome. Onda izvarim klupu, odnesem dasku majstru da je tad pacira, osjećam radost. Vidiš šta sam ja napravio. Imam bench klupu, ovu podesivu klupu. Imam bučice, treniram. Ajde da napravim kaves. Pa jedno, osjetio sam radost i samo sam nastavio da se igram, kako da kažem, to je bila kao da se igram. Ja sam uživao u tome. Jako sam uživao. I nastavio sam to da radim. I sada, ja treniram, radujem se, uživam. Ja ovo volim, kažem, volim bodybuilding. Iako ja nikad nisam imao genetiku za neko, to sam ja shvatio davno, ono, kad sam bio mlad, da ja nemam ono što je potrebno da budem uspešan u tome, ali volim, ne mogu protiv toga, to je jače od mene. Volim iako nemam genetiku, kao što neko voli fudbal i to, iako nikad nije bio dobar igrač. Tako da ja kažem, volim to i nastavio sam to da radim i ponovo mi se vratila radost u život. I uživam, radujem se i to je to.
Da li si isto u tome periodu, pogotovo ovo nakon korištenja, imao nekih posljedica, to mislim ok, van depresije i svega ostalog, ali recimo problema sa potencijom, naravno zbog testosterona i slično, jesi prolazio kroz tu fazu i, a možda ti je čak bilo malo teže to raspoznat, jer si imao taj oporavak od ozljede, pa koliko ti je bilo zapravo onda teško još dodatno skidati se za svega, oporavljati se od svih ozljeda, ili misliš da ti se bilo puno lakše skinuti sa anabolika upravo zbog toga što si se oporavljao od te nesreće tada? Vidi, ja svaki ciklus koji sam radio, posle ciklusa sam radio PCT. Znači svaki. Tada mislim, ne mogu da se setim, ali mislim da tada nisam. Nisam ja imao vremena da mislim o PCT-u. I to si potpuno u pravu. Ja tada nisam imao vremena ni o čemu da mislim. Ja sam bio u krevetu, bio sam slomljena ta zdjelica, iščašeno to, sve me bolelo. Jedva sam se vuko do WC-a, supruga mi pomagala. Tih 13 dana, a i dalje sam se sam nekako teturao i ja sam bio tada na bolovanju, znači nisam u firmi radio 2 mjeseca. Išao sam onda na tu komisiju jednom, posle mjesec dana, i oni su mi produžili, još ja nisam bio sposoban da radim. I onda, valjda posle 2. mjeseca, oni mene pitaju tamo na toj komisiji kako se osjećate, a ja više nisam mogao da izdržim kući. Ja sam hteo da radim, da idem iz kuće, dosta mi je bilo ležanja i kući. I ja kažem, dobro mi je sada, dobro se osjećam, mogu ja. Znaš, oni meni onda overe da sam sposoban da radim i ja sam počeo da radim. Ali da, mnogo lakše mi je bilo prebroditi to, ali nisam osjećao gubitak libida, jer moji ciklusi su bili dosta kratki, uvek sam radio PCT i taj je bilo negde na pola se to sve desilo. Ja ne znam ni koliko nedelja sam ja bio na tome, možda 6 nedelja, ne znam, nebitno, i to se tako desilo. Bio sam depresija, nije mi bilo ni do čega, ali telo je valjda samo uspostavilo balans. A što se tiče nus efekata, evo da ispričam koje sam ja sve nus efekte imao. Recimo prvi ciklus kada sam uzeo taj dekametan, te male doze, prvo što sam primetio, nenormalan apetit. Uvek bi pojeo jedan tanjir, recimo pasulja ili nečega. Na tome ja sam jeo 3 tanjira. Znači, pojedem moj, pojedem repete, supruga kaže, ne mogu da pojedem, daj, ja pojedem i njenu. Znači, nenormalno puno sam jeo. Znači, apetit, libido je jako skočio, seksualni nagon, to je bilo nenormalno. Ja sebe nisam osjećao, ja sam bio uvek dvosmislen, uvek sam se šalio na to. Kad mi je drugarica moja jedna rekla, kaže, šta je tebi, kao, šta je s tobom? Jel ti, kaže, sperma udarila u glavu? Jer ja sve sam bio dvosmislen, samo na to sam se šalio. Ja sam se tada trgo i razmišljam stvarno. Stvarno preterujem. Znači, opsednut seksom i svim tim. Znači, samo o tome misliš, znaš. I to, znači, apetit, seksualni nagon, snaga, sve to. Tu agresiju, bio sam ja razdražljiv, nervozan, nekad lakše sam planuo, kad se s nekim pokačim, planem. I imaš veće samopouzdanje, lakše se suprotstaviš nekom. Ne dozvoliš da, znaš, ono, pre si mirniji, pa trpiš, trpiš, imaš duži fitilj. A na tome ti, tvoj fitilj je kratak. Malo se sporečkaš, odmah lupiš šakom o sto, dosta, ili, znaš, ono, posvađaš se lako. Ali, kažem, tu agresiju sam praznio na treninzima. Svaki dan sam trenirao jako. I bio sam zadovoljan, srećan, ono, uživaš u tom izgledu, u svemu tome, u hrani, u seksu, u svemu uživaš. Život je lep, muzika, svaka pesma te pogodi, ono, svaka žena ti je lepa. Pre neke žene koje ne bi nikad pogledao, stojim u autobusu neka baba, ono, i onako dekolte, i ti pogledaš i ono, malo te ne pogledaš, ne možeš da skineš oči, i ma šta radi, ej. Znači, sa ženom koju u normalnim okolnostima nikad ne bi pogledao. Toliko je to uticalo na... To su bili nos efekti, a od fizičkih, šta sam primetio? Prvi, bubuljice neke na unutrašnjoj strani butina. A ja sam to pripisivao tome, sad su mi krupnije butine, ojed, ono, češu se jedna od druga, ali nije to bio ojed. To su bile neka, kao čirići neki, kao bubuljice. Znači, na unutrašnjoj strani butina i ništa ovako ozbiljnije. I ja, kad sam to završio prvi ciklus, mislim, bilo je vredno, znači, šta, malo nus efekata nekih, nestale su te, bilo je vredno toga. Onda, recimo, drugi ciklus, treći, ne znam sad, ne sjećam se tačno kad, šta, ali bilo je i ono, modrice po telu.
malo se čuknem negde, ono poplavi odmah, znači modrica. Brijem se, malo se posečem, sat vremena neće da stane krv, ta zgrušavanje krvi, koagulacija je bila narušena. I ja jednom sam se tako brio i malu bubuljicu sam malo nešto, kao iglom da si me bocnuo, ali ono curi, krv neće da stane. I ja uzeo papirić i zalepim, a morao sam kod zubarke. I ja odem kod zubarke, čekam u čekaonici, uđem na red i ona mi popravlja zub i kaže šta ti ovaj papirić tu, skinut ću ja to. I ona skine, krv krene i neće da stane. A kaže i ona, kaže pa kao iglom da te neko ubo, tako malo, a kaže tako krvari, neće da stane. A šta misliš da mi je tada vadila zub ili nešto? Kad je ta, koliko bi to krvi bilo i kako bi, da li bi to stalo, ili da sam se povredio ili ne. Ali to ja mislim da je bilo od orala, od tog metana, da mi je narušio tu koagulaciju, jer kažu kad je jetra preopterećena i da to hoće od toga. Sad ne znam da li je pa, to od toga. Ma ta, može biti, mislim, tad je metan stvarno bio metan. O sve što je danas, ja ne znam uopće u kojem obliku on kao takav isto i postoji, kak se koristi, jer, kažem, ne znam, ja ga nikad šta je onako najbanalnije ili bizarnije, od svega što sam probao, metan nikad nisam probao. Nikad? Koji je ono, ne, nikad, koji je ono neka osnova kao, koji ono, prvi put kad uzimaš bilo kakav anabolik, odmah metan. Ja ga iz nekog razloga nikad nisam koristio, nikad nisam probao, tako da iskreno ni ne znam kak je, jer ja sam se uvijek plašio nekako toga to da će se zavodeniti tako kao jako i tih nuspojava, to mi je nekako uvijek bilo, nisam, kak sam i prije korištenja svega, dosta sam se uplašio tih orala i onda te orale nikada nisam zapravo uopće koristio. Osim do onak prije natjecanja nekakvih većih doza vinstrola i to. I možda i dobro, jer anadrol kad sam uzimao, sam imao ogroman, ogroman krvni tlak, odnosno pritisak. Ja bih znao uzeti ono tipa 50 mg par dana za redom. Tamo već četvrti, peti dan, evo, mi bi ovak sjedili i pričali, meni bi samo krv iz nosa odjednom počela curiti. Ničim izazvana. Samo jedan put kao ono, šetao bi, ne znam, po vani, idem do teretane, samo mi krv odjednom krene na nos, jel, curit, tako da ga i dugoročno srećom nikada nisam koristio jako dugo, jer to mi je bila nuspojava i dobro da nisam, jer ko zna šta bi bilo. Nakon tih 11 godina, koliko sam shvatio, netreniranja, i ponovno bijel tvog treniranja, snimanja za YouTube kanal. Kakav ti je trening danas? Uživaš ti danas u treningu? Uživam jako u treningu i znaš šta ću reći? Znači, trebalo je proći puno vremena da ja zaboravim taj osjećaj, kakav je taj osjećaj na steroidima, da bi ponovo mogao uživati u natural treningu. I znaš koja je razlika na natural i na hemiji, šta ću ti ja reći? Tada, u to vreme, mi smo trenirali kako smo znali i umeli, uglavnom bro splitovi su se radili i svaki trening do otkaza, na silu pokušavaš probiti platoe, spoter je tu, uvek ti forsira, znaš, sve se to radilo. Trenirali smo kao iz časopisa, te programe i to, 3, 4, 5 vežbi za grudi, kako ko, ja nisam toliko puno, ali nisam mogao da tolerišem, ali i to što sam ja radio tad bilo je previše. I ne možeš probiti plato, ne možeš napredovati. I to rešiš tako, kažeš ne mogu ja više natural napredovati, uzet ću hemiju. I uzmeš hemiju i šta god radio, rasteš dok uzimaš. Možeš pogrešno trenirati, možeš raditi puno setova, malo setova, možeš ove vežbe, one, ti rasteš dok si na hemiji. Kada se skineš s hemije, znaš da nema rasta, opadneš koliko opadneš, stojiš, stagniraš dok ne uzmeš ponovo. Kada uzmeš ponovo, rasteš. E, ti tada, dok si na tome, ne možeš ništa da naučiš. Šta ti daje dobre rezultate, šta loše, jer uvek kad uzmeš, rašćeš. I koja je razlika sad natural? Kreneš da treniraš, napreduješ dok napreduješ. I dođe do platoa, do zastoja. I danas, ove informacije što imamo dostupne, ti nađeš način kako da probiješ plato. Nađeš način. Naprimjer, kako sam probio plato u benču. Uzmem, odradim specijalizaciju benča. Kako sam ja, zacrtao sam sebi dići ću 140 kg u benču i napravim plan.
Ja sam tada mogao 120 kila dići, mislim, tri puta. I ja se vratim na 80 kila bench. Slušao sam, kako se on zove, Aleksandar Bromley, tako se valjda zove, ima YouTube kanal, powerlifter, neki objašnjavao je kako napraviti tu periodizaciju, kako do takmičenja, recimo, da najviše dižeš na takmičenju. I ja sam to sledio. Krenuo sam sa velikim volumenom. 80, vratio sam se bench 80 kila i radio sam 10 puta 10. Sa 80 setova po 10 ponavljanja. Radio sam za grudi samo bench. Nema potiska bučicama razlačenja. Samo bench, powerlifting, strogo. U to vreme sam tri puta nedeljno radio bench. Ponedeljak, sreda, petak. Imao sam dodatne vežbe, overhead i dipseve. To je isto bilo guranje koje mi je pomagalo u benchu. Imao sam varijacije bencha. Ponedeljkom bi radio, recimo, takmičarski bench, onaj pauziran, spustim, zadržim, dignem. Sredom bi radio spoto bench, spustim, recimo, 5 cm od grudi, zadržim, dignem. A petkom touch and go, znači odbijam od grudi. Ono, touch and go. E, i to sam radio redovno sa 80 kila, dok nisam uradio 10 puta 10. Kad sam to uradio, sledeći cilj je bilo sa 90 kila, recimo, sad sam zaboravio tačno, 7 serija po 8 ponavljanja. Pa onda idem na 100 kila 7 puta 7, na primjer. Pa 110 kila 5 serija puta 6. Ne mogu da se setim. I uglavnom tako se smanjuje. Ideš od velikog volumena i manjih kilaža, smanjuje se volumen, ali raste intenzitet. Raste intenzitet. Kilaže povećavam. I došao sam do toga 130 3 puta 2. I to sam uspeo. I sad je na red došlo 140. I uradio sam taj deload, znači da se pripremim za taj da maksovanje. Znači sve po PS-u sam odradio. Odmorio sam se nedelju dana da budem full spreman i digao sam 140 kila. Digao sam tad jednom i posle toga nikad više do dana današnjeg. Znači ispoštovao sam program, dostigao sam pik, uradio sam to što je trebalo i odmah posle toga deload. Ali u to vreme, znači tri puta nedeljno sam radio taj push, ponedeljak, sreda, petak. Ostale dane nisam uopšte trenirao. Nisam trenirao noge, nisam trenirao leđa. Nisam, jer to nije doprinosilo mom cilju. Znači, trening nogu bi me samo umarao. Trening leđa, da sam utorak radio Sajte. Noge, četvrtak radio, ne znam, leđa, to bi me samo umaralo, onda bi ispalo da svaki dan treniram. Ovako, ja sam samo tri put nedeljno trenirao, samo bench gurao i probio sam plato, digao sam. Onda sledeći cilj je bilo posle toga da odradim definiciju, skinuo sam jedno, ne znam, 16-17 kila, onda zacrtam opet sebi cilj, hoću da odradim specijalizaciju ruke, da popravim ruke. Fokusiram se na ruke, radim dva puta nedeljno ruke, prilagodim volumen, intenzitet mora biti veliki. Da bi, imaš dostupne informacije, ako nađeš prave informacije kako probiti plato i šta je uzrok zastoja, evo na primjer da kažem mladim vežbačima šta je bio uzrok zastoja kad sam ja bio mlad. Mi smo jačali i povećavali, kako si napredniji, radiš više vežbi, kilaže su veće. I taj količina stresa toliko poraste da tvoje telo više ne može da se oporavi. I ti odradiš trening, iscrpiš se i telo se samo oporavi, nema napretka da se nadoporaviš. I ti kako pokušavaš, još jače treniraš. I to je suludo. Tada dolaze povrede, pretreniranost. Šta treba uraditi? Upravo suprotno. Napraviti deload ili smanjiti volumen. I nešto drugačije. Znači, pomoći telo da se oporavi. A mi smo telu pomogli medikamentima, hemijom. Znači, uzmeš, oni će pomoći da se brže oporavljaš. Znači, ti možeš pomoći medikamentima, možeš time što ćeš svako popodne leći odspavati, ranije lezati, bolje se hraniti, smanjiti malo taj volumen da pomogneš telu da se oporavi. A možeš uzeti medikamente. Mi nismo znali za druge načine. Informacije nisu bile dostupne. I mi smo vidjeli jedino rešenje uzeti hemiju i tako smo probijali platoje. A sada naturalac može eksperimentisati i učiti šta njemu deluje, šta ne deluje, šta je dalo rezultat, šta nije. I još samo ovo da kažem, da, dok mi je na umu, mnogi me pitaju šta mislite o ovom programu treninga ili o onom, o heavy duty, o ovom strong lift, ne znam, 5x5, o onom. Ja njemu kažem, a šta ti misliš? Pa kao, ne znam, nisam, pa probaj. Probaj radi 2-3 nedelje pa ćeš videti ima li pomaka, ima li rezultata, kako paše tvom telu. A kako ja mogu znati da li tebi to odgovara? Probaj. Šta te, tako ja eksperimentišem, probam nešto i, na primjer, kako sam ramena probio plato?
Slučajno sam otkrio. Uvek sam radio overhead press, ne znam, tri serije, lateralno jedno tri serije, pa ne znam, face pull, tako neke vežbe. I jednom slučajno odradim samo dva drop seta lateralnog, bez overheada, bez ičega. I sledeći put uradim to isto, ja jači malo. Okay. Sledeći put isto, samo dva drop seta lateralnog, opet jači. I tako sam radio, sad sam stigao do bučica od 18 kg. Dva drop seta lateralnog. Nekad ja sad ubacim i overhead i to, ali to je bio ključ. Slučajno sam otkrio, eksperimentisanjem vidiš kako telo reaguje, šta se dešava. Znači, veliki intenzitet, mali volumen mi je dao bolji efekat nego veći volumen. Znači, mora se eksperimentisati i tada naturalci mogu da uče šta njima daje rezultate, šta ne. A na hemiji, šta god radio, napredovaćeš. Uskraćen si tog učenja. Ne možeš videti šta ti paše, šta ne, jer sve paše. Uzmeš hemiju, sve paše, rasteš. Ma da, sve što god da radiš je dobro. A koji ti je generalno sad cilj što se tiče treninga i svega ostaloga? Da li je to onako biti u formi, probat nabiti još dodatno mišićnu masu ili... Koji ti je sad, zapravo dvije teme bi ovdje načeo, koji ti je sad cilj i da li bi ikada... recimo onako, često to bude slučaj tako iza 50-te, da li bi išao na TRT kasnije? Evo, prvo odmah da se dotaknemo TRT-a, to da ispričam, a posle ću koji mi je cilj. Ja, kada dođe taj trenutak da mi je potreban TRT, ja se neću dvoumiti, odmah krećem na TRT. Dosta se edukujem, gledam sada o tome. A kada je pravi trenutak? To svaki muškarac osjeti. Ja sam o tome i sa mojim sinom pričao. Vidi, što moj sin kaže, kad bi ljudima ocekli testise i on momentalno nema testosteron, ne diže mu se više, nema libido, on bi odmah uzeo TRT. Ali to je podmukao proces. Testosteron pada polako godinama. I muškarci govore, a ne bi ja još ja mogu, još se ja osjećam dobro. Ono, ima seks prvo jednom nedeljno, kasnije dva put mesečno, kasnije jednom mesečno, nema želju, pa počne da mu se dešava, recimo, tokom seksa, ne može da gubi erekciju, i tako, ima ne, i on još se necka, neće, znaš ono, necka se. I onda baš sam gledao o tome, kaže, ljudi pređu 60-u i on tad se seti, ja bi sad uzo. I onda doktor kaže, ti više nisi kandidat za TRT, kako, zašto? Pa kaže, tvoje srce je sada slabo, organizam je propao, imaš druge bolesti, pritisak, ovo ono, više nisi kandidat. Ako bi ti dali testosteron, doživeo bi testosteronski šok, jer ponovo bi osetio tu energiju, mogao bi sve, seks, sve, i srce ne bi izdržalo, otkazalo bi. I zato sam baš gledao o tome. Treba, kada testosteron padne ispod određene razine i osjetiš prve te simptome, umoran si, bezvoljan si, imaš problem u seksu, znači erekcija je problem ili libido, odmah se prešaltati na sintetički testosteron, da samo nastaviš svoj život normalno, da se osjećaš kao u 30-im, dok još nisi propao, dok nemaš neke bolesti. I kažem, ja se neću dvoumiti. A što se tiče mojih ciljeva sada, meni je bio san da podignem 200 kg mrtvo. I to mi se sada ostvarilo pre neki dan, uspeo sam to da uradim. Nekom je to smešno, kažu meni ljudi, neki su mi pisali, kaže, ja s tim radim rumunsko 8 ponavljanje. Pa ne interesuje me, ti si jak, ti možeš. A meni je bio san da dignem 200, jer kad kažeš nekom digao sam 190, a pre 3 godine ja sam digao 3 i više, skoro 4 godine, 190, imam objavu na Instagramu. I to ne zvuči nekako, 190, 180, to, ali kad kažeš 200, svejedno je da li je 200, 230 ili to je 200. Znači, to mi je bio san i to mi se ostvarilo. I sada sve više shvatam da starim i da ne mogu da guram svoje telo, jer ću kasnije u starost imati probleme. Šta mi se desilo? Radio sam onaj farmer Valk sa bučicama od 52 kile. Sutradan su me bolela kolena. I ja sam sebi rekao, nećeš to više raditi. Ta vežba te povređuje, smeta ti. Zašto bi ja hodao sa bučicama? Šta će mi to? Ako želim trapez da pogodim, stajaću u mestu i radit ću ono šraks. Počinjem da shvatam da moram birati vežbe, birati opterećenje, da me ne povređuje. Jer starim. Nisam više mlad, ni regeneracija nije takva. I sada mi je cilj, evo, u onim vežbama gde ide, gde se dobro osjećam, ja idem, napredujem. U onim vežbama, recimo čučanje, tu neću forsirati.
Zato što uvek kada sam preterivao sa čušnjem, kolena su me bolela. To mi je sad slaba karika. I cilj mi je da što duže treniram, da što duže budem zdrav, da očuvam što više mišićne mase, ako mogu još da napredujem, negde da napredujem, ali ništa ne siliti. I da to mi je cilj, da dočekam starost u što boljem stanju i da treniram dok god mogu. Ja bih voleo do smrti, jer volim ovo, volim da treniram, uživam u svemu tome i to mi je cilj sada. Znači, guram tamo gde ide, gde ne ide, spuštam gas, čuvam se, pazim se da dugovečnost. Znači, što duže da budem zdrav i to. Da li ti sin trenira isto tu u džimu? Znaš kako, sin je krenuo jedno vreme. Ja sam pet definicija u životu odradio, pet transformacija. Svaki put sam skidao po nekih 15 do 17 kila. Treću i petu sam objavio na YouTube-u. Prve dve nisam, jer kad sam se izdefinisao, bio sam mršav, još nisam imao dovoljno mišića, to je bilo davno. Treća već, tu sam ličio na nešto. Četvrtu sam radio zajedno sa sinom, tada je i on trenirao, i ja sam ga vodio kroz proces jer sam to već prošao. On je rekao, tata, ja ću jesti kako mi ti kažeš, jer ishrana je ključ. Morali smo smanjiti kalorije i stimulans da trenira, da očuva mišiće i da izgradi ako može. Ali uglavnom, da, to mu je pomoglo. Znači, trening, ishrana. E, petu sam opet objavio. Peta je bila posle dve godine mase. Jednu sam preskočio, dve godine sam bio na masi. I ovaj sin radi, zaposlen je i stresan mu je dosta posao. Dođe kući, nije mu do treninga. Sad ima i devojku, druge prioritete. Bavi se onim airsoft, one kuglice, puške, ne. Replike. I odlazi na te sastanke. Ima hobi neki, kupio je, ima dve puške, ima i one naočare, šlem, prsluk, okvire, onaj red dot nišan, i okupiran je tim, ima bar neki hobi, tamo trče, znači super je to. Mi smo to radili kao deca, puške na kukuruz, pracke i tako to, prskali se vodom. Dobro, on nije dete, mislim, veliki, ali ne bi mu ni priličilo to, ali eto, ovaj taj airsoft, tamo kaže ima i starijih ljudi. I on se tim bavi i trening sa tegovima, on kaže, nema vremena, umoran je, umori se na poslu i tako. Tako da ne trenira. Ne trenira. Da, ne treba forza, to pitam. I ne, ja njega i ne forsiram, to... svako ima da, svoje da, interesovanje. Da, kao što ja ne volim fudbal ili nešto i ne bi ni da me natera neko, tako neko ne voli bodybuilding i ja to poštujem i... Je, jer inače tako dosta ljudi zna forsirat, pa onda... forse da se tako trenira, ali mislim, nema uopće potrebe. Da li, što se tiče fitnessa, bodybuildinga, pratiš domaću scenu, stranu scenu, da li gledaš natjecanja tipa Mr. Olympiju, dalje i to, ili te natjecanje kako ono, uopće ne zanimaju, ili pratiš trenutna zbivanja događanja koja se događa u svijetu bodybuildinga? Znaš kako? Ne pratim. Jedno vreme sam pratio, kad sam bio mlađi, išao sam na ta takmičenja uživo da gledam ono kao gledaoc. I bilo mi je to sve interesantno, ali sada ja nekako živim u tom vremenu Dorian Yates, Ronnie Coleman, Haney i ti stariji bilderi. A ovi sada novi, ne mogu da to povatam, ne interesuje me, kao da je došlo do nekog zasićenja. Smučilo mi se sve, zato što i pratim sve te profile u bodybuildingu i YouTube kanale. Ja kad odem na društvene mreže, meni sve samo bilder ishrana i to iskače. Znači ja sam bombardovan, imam teretanu, radim personal, radim sve to, sit sam bodybuildinga, došlo je do nekog zasićenja. I onda ne mogu, ne interesuje meni scena, ni ko je gde pobedio, ko se takmiči, kakve kategorije. Živim u nekom tom svetu iz tog vremena. Dorijan i to. Više me to zanima nego ovo sada. Pa dobro, da, razumljivo. Mislim, svi sam izasitio, pogotovo sad. I kad se krenuo i te i personalne raditi i sve ostalo, onda jednostavno dođe do... toga. Možemo, evo, za pada mi isto jedna sad stavka na pamet, mislim, to je zanimljivo pitanje, onako za pred kraj.
Da li bi kad full time radio onda ovaj posao? Ili ti je ovo i dalje onako samo hobi? Ili bi full time radio recimo personalne treninge? Mislim da ne bi. Vidi, ja sam imao puno ljudi, ja radim samo online konsultacije. Znači, čujem se sa klijentom, popričamo, pita me šta god želi, ja mu kažem šta god ga zanima, šta ja mogu da mu pomognem. I ja ne prihvatam svakog da savjetujem. Pitaju me neki da li bi me spremao za takmičenje. Kako ja mogu da te spreman čovječe za takmičenje? Ja sam rekreativac, nisam to prošao, nisam osjetio na sebi. Ne mogu ja. I onda preporučim druge bildere koji se takmičem, ono, koji ja smatram da su dobri, da kažem obrati se njemu, on radi to, obrati se ovom, obrati se onom. Ja ne mogu to da radim. Ja radim sa rekreativcima. Znači sa rekreativcima, ja sam rekreativac i znači samo konsultacije odradimo, ispričamo se, pitaj me šta god želiš i to je to. A imao sam ponude da radim to mentorstvo mjesec dana, da ja budem obavezan nekoga da pratim i šta ja znam. Ne mogu to, jednostavno shvatio sam, ne treba ni, vidim, ima mnogo ljudi koji zavide tako tim, koji imaju puno online klijenata, ja ne zavidim nikom, ja to ne bi mogao da radim, to je velika obaveza. Ti ljudi imaju očekivanja, oni su platili, ti moraš da se posvetiš svakom od njih, a ima tako ti koji naprimaju gomilu klijenata i onda ne mogu sve da ispoštuju, da isprate. Znači ja sam odmah sebi rekao neću to raditi. To ne mogu, ne bi bio srećan, bio bi preopterećen nekako, ne mogu to. Znači personalne volim. I to, kažem, nametnuo sam sebi, prihvatio sam samo ono liko koliko ja mogu da podnesem i uz posao i uz... I popunjeno je, ne mogu više, kapacitet je popunjen i to je to. Znači, mogu koliko mogu podneti, dok uživam, dok me čini srećnim. Preko toga pa ne. Pa to je najvažnije, da, vidi, više meni od novac, toga krene. Svi koji me znaju, znaju da meni novac nije najbitniji u životu. Imam dovoljno. Meni je dovoljno ono što imam. Želim uživati u životu, biti srećan. Evo ja imam blizu 50 godina već, ne znam koliko ću živjeti, da li još 10-15 godina, nebitno. I nije mi to ni bitno. Želim ovo što mi je ostalo, biti srećan, uživati. A ne ono kao neki pokušavaju se obogatiti, samo novac, samo daj, radi, ubija se od posla. Život prođe, on umre, a nije ni uživao. Uživa pa da, samo ganjaš cijelo vrijeme nešto, a na kraju onda... Dođe do toga da nisi izgaljao ništa. Da, prošao život, ti si se naradio. Prošao život. uživaj, svaki upravo, dan uživaj, radi ono što voliš, to je. Baš tako, treba biti zadovoljan s onim što imaš, jer gledaj, mislim, ne mogu se biti ni bogati, tako da, znaš, treba imati sreće da se obogatiš, nije ni to baš. A i šta je bogatstvo, mislim, ko je bogat? No? Ja kažem, imam sve u životu što mi je potrebno. Sve, ja jesam bogat. Ja sam srećan i bogat. I kako može neko da me ubedi da nisam ono, kad ja jesam? Svakoga zadovoljavaju različite stvari. Tako je. Viktore, hvala ti puno. Znam ovaj da i ti moraš dalje. Mislim, možemo da ovo reći gostovanje, a definitivno se nadam da ćemo i u buduće još snimat. I da ćemo snimiti danas i da ćemo se vidjeti napokon ovaj, jednom. Da i odradi trening zajedno, to bi bilo dobro, to ćemo nekako izorganizirati. Ostani još malo na liniji, što bi rekli, samo da ovaj nam se video uploada do kraja. I tu smo, u kontaktu smo. Hvala tebi još jednom, Marko, što si me pozvao. Bilo je stvarno super zadovoljstvo pričati sa tobom, uživao sam. I nadam se da ćemo odraditi trening. Znaš da si hteo doći tada jednom kod mene, ali nisi došao, nešto smo pričali, obećavao si. Ja bi to voleo, znači da dođeš, da treniramo. I ništa, to je to. Eto, pozdrav za tvoje pratioce i čujemo se. Čujemo se, hvala ti.